Rotary klub Pirot je, znači, u okviru Rotary distrikta Srbija Crna Gora podržao tu akciju. Mi smo za Gorana obezbedili pomoć za benzin, gorivo na putu, smeštaj smo ovde organizovali kompletan u hotelu Ana Lux. Večera ćemo imati sa njim sastanak i kasnije ćemo u okviru distrikta, znači, dati jednu donaciju kao što je Goran i Nejaka.